Kada je strategija holdinga u pitanju, dve teme su bitne. Prva tema je diversifikacija biznisa, a druga tema je ubrzanje, accelerate, ubrzanje rasta profita na nivo holdinga. Osim definisanja gde hoćemo da igramo, u kojim segmentima, na kojim tržištima, sa kojim principalima, da je veoma bitno da se fokusiramo kako hoćemo da pobedimo u tim segmentima. Preduslove smo grupisali u četiri grupe. Organizacija, znanje i veštine, infrastruktura i tehnologija i izvori konkurentske prednosti. Ubrzanje, accelerate, je nešto na šta hoćemo da se fokusiramo i mislimo da moramo i da možemo da ubrzamo rast prihoda.